Ao, brate, gledaj ti šta ovdje ima ovih telefona, kako ja sad da znam šta da uzmem? Joj, kako smaraš, cijelo jutro, brej! Uzmi lepo Asusov telefon i završi priču! Kako misliš, Asus pravi telefone, otkaj to? Pa nek ti meni živi zdrav, oni pravi telefone odavno, Zenfone je najbolji! Zenfone? Šta je to? Evo ti, probaj! Si mogu bliže da ga baciš. Lenču go jedno. Ček, divim samo šta može ovaj... Dobro, na prste je okej. Okay. Ekran je brutalan, ali to me još ništa nije fasciniralo. Ček, divim kameru. Vidi, ako mu je kamera dobra, ovaj telefon je moj. Brate, što mi nisi rekao da će da mi ispeglo facu totalno? Ovoj telefon je san svake žene. Sam ti lepo rekao da kamera kida. Nikad me nisi slušao. Iako smo ista osoba. Vidi, ja moram sad da napravim pesmu, jer ljudi moraju da znaju za ovaj telefon. Ti ćeš da napišeš pesmu. Ajde, vidi mi to čudo. Imam ovaj zepo telefon i totalno sam zep. Uz 2 gigarama mirno skrolujem. Moja kamera je vrh. Moj selfie uvek i da, u Zenfon telefon je zabavno, tri u četiri zida. 2G, 3G, 4G, brutalno, USB, OTG, IPS, toga ja zaboravljam šta je stres, a više ne znam šta je bes, i više ne moram da čekam. U Zenfon telefon dajem golove kao David Beckham. Uvijek bit ću prvi jer je Zenfon brutalan. Uvijek sve na vreme jer profesor je odličan. 16 gigabajta mesta, 16 giga uvijek treba. Zenfon se brine da uvijek ima svega.